Ovoga jutra sa nama gospodin Goran Vesić. Dobro jutro. Dobro jutro. I evo, pokaz. Evo, evo, knjiga o Beogradu koju je dozvoljeno paliti. Jeste. Slušate njega. Čekaj, čekaj, dozvoljeno. Ja sam prvi put to čuo. Nigde na svetu nisam čuo da svaki čovjek ima pravo da zapali knjigu. Ja moram da kažem, opasno je čitati knjige, ali paliti je apsolutno dozvoljeno, izraz demokracije. Ja moram da kažem, sa zapanjem bio, sinoć nam je poslali taj prilog N1 koji je napravio Jugoslav Ćosić, njihov ovaj glavni propagandista Đilasov, koji je čovjek napravio prilog u kome kaže da je knjige dozvoljeno paliti, da svako može da zapali moju knjigu, a to nije nikakvo krivično delo, da je to očigledno lepo. Ja sad očekujem da danas Ćosić napravi prilog o tome kako je Hitler nije činio krivično delo kad je palio knjige. Pozvao direktno da ode neko na sajam knjiga i ja počeo da palim. Tako je, to je bio poziv. Otvaranje sajma knjiga kroz paljenje knjiga. To vam je Jugoslav Ćosić. To je čovjek koji nije novinar, propagandista. Ovako je njemu knjige čitao nije. Tako, on ovu knjigu ne može pročitati. Jako su tu kratki tekstovi, tu ne bi trebalo. Ovo je knjiga, ovo je dugo gori, pošto je poprilično... Pa očigledno, zato mora da pravi više priloga da da uputstvo kako se pale knjige. Znači, ako gledate N1, dozvoljeno je paliti knjige, čak šta više poželjno. To nije krivično delo, znači to je poziv da svako to uradi. Hitler je takođe nije činio krivično delo kad je palio knjige. Ako pitate njih, vjerojatno i gasne komore nisu bile krivično delo. I to vam je Jugoslav Ćosić. Nema te svinjarije koju radi Dragan Đilas, pošto ga trenutno Dragan Đilas plaća, koje Ćosić neće da opravda. Ali uvek je takav bio. Uvek imao gazdu i uvek je... Da li ste očekivali od... Svakojake stvari možemo očekivati. Da li vas iznenadilo da će dotle doći neko zapaliti knjigu? Evo, meni je iznenadilo moja prijateljica Vesna Pešić, koju ja izuzetno poštojem. Ona je heroina Srpske demokratije, koja zna šta su knjige, koja je ceo život se bavila knjigama i pisala i čitala. Da je ona juče rekla da to ne može da se krivično goni paljenje knjige. Pa dobro da vam kažem, oni su toliko mrze s to što se sve radi u Beogradu. Toliko mrze mene, toliko mrze Aleksandra Vučića da je očigledno protiv nas sve dozvoljeno. Dozvoljeno je dolaziti pred naše kuće, dozvoljeno paliti naše knjige. Znači, kad pitate Vesnu Pešić i te njene istomišljenike, protiv ove vlasti je po njima sve dozvoljeno, to vam govori u stvari kakve su oni demokrate. Ali još što hoću da vam kažem, znate, ja sam javna ličnost. I nije prvi put u istoriji da kad se promoviš u knjige, bude polemike, da se neko dođe da se buni. Ne može se napiše protiv. Da postavi neko neprijatno pitanje. I to su stvari koje se dešavaju i ja sam to na neki način očekivao. I to je nešto što može da se desi uvek i što pogotovo kad se u pitanju ličnosti koje izazivaju s jedne strane neko vas podržava, s druge strane vas neko ne podržava. Hvala Bogu, više me podržavaju nego što me ne podržavaju. Ali Goran, mogu neko da uđe, da postavi neko pitanje, da se snimi to pitanje. Svetu. Ali da vi dođete, da probate da prekinete promociju. Prvo, ono što je uradio Dragan Đilas nikad se ne desilo u istoriji novije srpske demokratije 1991. godine. Marić to pamti kao što i ja pamtim, vi ste mlađi pa ne pamtite, ali bilo je naravno različitih stranaka, bilo je i teških sukoba političkih. Nikada se nije desilo, ali se nikada nije desilo da jedna stranka zakaže skup u isto vreme i na istom mestu tamo gde je druga stranka. To smo mi ranije zvali kontramiting. I smatrali smo da je izraz diktature Slobodana Miloševića kada je došlo do tuče na Terazije. Ako se sećate kada je bio kontramiting na Terazije, tada je Zoran Đinđić, Vuk Drašković i ta Vesna Pešić koja je bila s njima. Oni su napravili najdužu šetnju koja je ikada bila i odvukli narod potpuno na drugu stranu kako ne bi došlo do sukoba. Aleksandar Vučić ove godine dva puta otkazivao mitinge SNS-a i u Novom Sadu i u Beogradu da se ne bi desilo da su isto vreme nađu pristavice. Menjao je dan. Tako je. Znači, nikada, uvek je se znao nepisano pravilo da vladajuća stranka ima miting pred izbore, poslednji dan u Beogradu, pretposlednji dan ima najjača opozicija stranka i tako redom. I nikakvi dogovori nisu bili potrebni za to. To su bila nepisana pravila demokratije, kao što postoji nepisano pravilo kad uđete u prostoru i kažete ljudima dobar dan. To se naprosto podrazumeva. E, to je Dragan Đilas prekršio i on je prvi poslao ljude i kada kažem da je poslao ljude, to znači da je želeo krv. Jer šta drugo možda očekujete kad pošaljete ljude koji su pristalice jedne opcije na mesto da se nalaze neki ljudi koji su pristalice druge političke opcije, osim da izazivate krvoproliće. I njegova stranka je zvanično nekoliko sati pre moje promocije izdala saopštenje da je pozvala svoje pristalice da dođu na isto mesto. Prema tome, to je bio pokušaj ubistva i pokušaj linča. I to što je radio Dragan Đilas je monstruozno. To nikada ni jedan političar
profesor u Srbiji nije uradio. Nikada. To nije uradio nikada niko. Profesor univerziteta kažu, hvale se, kaže, rekao sam ja da ćemo ih juriti po ulici. Pa to je... E sad, da li je to normalno? To su one duge cevi, plivaće savom... Pa to su vam veliki heroji. Sudiće revolucionni sudov. To su vam veliki heroji Jovo Bakić, koji vjerojatno misli da se treba se vratiti 45. godina. I imate Bakića, onog, kako se zove, arhitektu, i imate onog zlog starca Petričića, koji je tamo kolumnistu, a njih dvojica, znači, Bakić... Akademik Teodorović. I Teodorović, njih trojica zajedno ne mogu da pretrče 5 metara kad bi zajedno potrčali. Oni će nekog da juri. Bakić, Teodorović... Znači neke mlade da to radi. Dobro, znači će neke narkodilare, kao što ih je Đilas poslao pred Galerijom Progres. Tamo pred Galerijom Progresu bila 3 narkodilara sa Karaborom. Bila su 2 narkodilara iz Vranja. Znači, to su ljudi koje šalje Dragan Đilas. Sa tim dilerima je stajao Borko Stefanović. Stajao svo vreme pored njih. I za to imamo dokaze. Kao što imamo dokaze da su tamo ispred bili zaposleni iz Skupštine Stari grad, da je bila Đilasova lična sekretarica, da su bili Bastaćevi rođaci. I to nije problem. Oni očigledno druge pristalice nemaju. Osim što mogu da nađu tako nekog dilera kome plaće da dođe. Što su ti narkodileri uopšte na ulici? Zato što oni očigledno misle da treba, znači ako dovodite narkodilere na političku promociju nekog drugog, to znači da želite ubistvo. To je ono što ja kažem. Ja sam zato danas podneo krivičnu prijavu, to se juče, izvinjavam se, i protiv Dragana Đilasa, i protiv Borka Stefanovića, i protiv Branka Miljuša, i protiv Marka Bastaća za pokušaj ubistva. Ali oni su rekli... I oni će morati da odgovaraju za pokušaj ubistva jer su pokušali moje ubistvo. I to je neverovatno. Osim što su zapalili knjigu, što nije krivično delo, kao kaže Jugoslav Ćosić, dozvoljeno paliti knjige. Ne, ali oni su rekli oni su, da ste sami knjigu zapalili. Da je SNS zapalio. To ćete da vidite kad bude predsednik Vučić je rekao. Znači, Vučić je rekao da je trojica uhvaćeno ko je palio knjigu i četvrti je u Beksu. Tako je. Prema tome, je postoje ta imena? Ja to ne znam, zato što je to posao nadležnih organa, ali sigurno postoje. Goran, da li se vi osjećate bezbedno, zaista? Ja se osjećam bezbedno u svom gradu i obezbeđenje nemam. Ja zato što ja volim ovaj grad i ja gradim ovaj grad. Ne mislite, valjda ću vas uplašiti nekog od Dragana Đilasa, koji inače je poznat po tome da je kao gradonačelnik Beograda imao obezbeđenje. Nikada u istoriji Beograda gradonačelnik Beograda nije imao obezbeđenje. Nikada ni jedan gradonačelnik, ni pred ni posle Đilasa. Imao ga je Đilas. I znate kako je izgledala vožnja po gradu sa njegovim? Znači, džip ispred, sa rotacijama, istrčavanje na semaforu, pretnja vozaču GSP-a mu je presekao liniju, pretnja ljudima koji ga pogledaju čudno. Tako se ponašao taj bahati čovjek koji je očigledno nije u školi preživio ono što treba da preživi, pa je onda očigledno došlo vreme kada je došlo na vlast pa trebao da ishali sve svoje frustracije. Tako je izgledala njegova vlast. Pa čovjek danas ima obezbeđenje. Pa pođete danas sa Đilasom oko njega i imate telohranitelje. Ja ne ulazim u to zašto on ima telohranitelje. Vjerojatno to je lečenje nekih frustracija. A ja vam kažem, ja se borim za ovaj grad, ja radim, ja sređujem fasade, ja uređujem grad, pokušavam da napravim u njega bolje mesto za život ljudi i to ljudi vide. I nemam potrebe za tim. To da me uplašim da Dragan Đilas sa svojim narkodilerima, sa Karaburme, sa telohraniteljima, sa tim što dovede ljude ispred, pa to vam kažem, to je... Ali dobro, mi se ova pravila se čekuše ispred vašeg stana. Dakle, nije nešto što je samo politički. Ne, samo to. On je dovodio ljude pred moj stan. I sad Dragan Đilas misli da mi ne znamo gde on stanuje. Misli da mi ne znamo gde stanuju za ostali. Pa ne mislite valja da smo mi takvi monstrumi dovedemo ljude pred njihovi stan. A šta je kriva porodica Dragana Đilasa što on želi da ubije mene ili ne znam što se ponaša tako po gradu? Nije ništa kriva. Šta je kriva porodica nekih drugih ljudi zato što ti ljudi nisu krivi? Mislite da mi ne znamo? Onda kaže Dragan Đilas u onom odgovoru meni, kaže ti si dolazio na garažu blizu mog stana. Pa jesam, kad je oteo garažu, ako se sećate u javnu garažu, a nismo dolazili pre njegov stan. Kaže, pokazio si igračke njegove dete. Koje je držao u otetoj garaži. Koje držao u otetoj garaži. Ne, pokazio sam gume koje je držao tamo, pokazio sam rotacije na koje ne imao pravo koje je držao tamo. Znači, to je radio taj monstru. Čovjek dok je bio gradonačelnik Beograda, oteo deo javne garaže, pregradio i napravio privatnu garažu. Pa recite mi gde to ima. Da, zato što onda oslobodim javnu garažu. A nisam došao pred njegov stan da pokazujem gde živi. Kao što on šalja ljude. I kao što vidite, svaki put kad ne uspe nešto, on se izvinjava. Posle paljenja knjige, izvinjava se, nije on znao. Nije znao, poslao sve ljude. Poslao svoju sekretaricu, neku Aleksandru Logo da stoje ispred. I da preti. I da preti ljudima. Ljudima od prilaze na proze. Sekretarica njegova lične stranke. Negiraju da su oni pali knjige. Znači, poslo ljude... Poslo ljude... Poslo ljude... Poslo ljude da nije krivično. Poslo ljude da zapale knjige. Poslo ljude da zapale knjige. Poslo ljude pred moj stan. Šta vi ste? On kaže, pa to što su oni ti kao 1 do 5 milijuna uradili, on nema ništa s tim, on to suđe.
Pa on im finansira, on im pravi trase, on određuje čije će imena da budu prozivana, što opozicija, što pozicija. Boga mi opoziciju zna da proziva za kogod mu ne posluša. Pa to je njegovo privatno protest. I onda on kao ne zna ništa o tom. I to mi je stalno ista priča. Napravi nasilja, onda se izvinjava. Ona je njegov Željko Veselinović zapreti silovanje Mani Brnabića, onda on kaže izvinjava se, kaže ja ću njega da smenim, onda on napreduje. Postane predsednik te njihove koalicije. To je tako desno. On je u gradskoj skupštini i dalje. Jeste, naravno. On je odbornik grada. Pa jeste. Prisustvo je sa Đilasom, kao on i Đilas. Nego, kao prisustvo je... Zato što radi sa Đilasom. Pa onda, ako se sećate, onaj Boško Obradović upadne u RTS sa motornom testorom, on se onda izvinjava kao, pa to nije trebalo. A Boško, to je performans. On je učenik Marine Abramović. Kao što će na kraju da proglasi paljenje knjige performansom, vidit će. Umetničko delo. Da, to će na kraju da bude umetničko delo. To vam je ta politika, to su vam te glave. Za razliku od njih, ja sam napisao knjigu. Možda se nekom sviđa, možda se ne sviđa. Ljudi će nekom čitati. Juče si napadnuo da nisi napisao knjigu. Da ti je neko napisao knjigu. I sad licitira se dvojica su osobniče. Znam, da vam kažem. To vam kaže Dragan Đilas, koji mislim da je poslednja stvar koju je pročito u životu bila Ivica i Marica. Ja ne znam da je čitao posle toga nešto. Znači, čovjek koji, ne znam da kad smo mu dali, njemu bi najgora kazna bila da neko kaže pročitaj ta knjigu. Onda mislim da ja pročitam čak i pročitam jednu sliku. Ima puno slikovnica, mislim. Ima puno, ne, može da radite, ima puno slika, to ga spašava. To ga spašava, možda gleda slike. Ali zaista su prelepe slike, mi smo pričali o njima. Tu radio Nebojša Đuranović, naš slikar, koga sam ja zamolio i koji je ilustrovao, koji je napravio 60 poslednjih slike koje prate svaku kolumnu. Inače, to su moje kolumne iz politike koje se objavljaju svakog petka. Prošlog petka sam pisao o Svetosavskom vidovarskom hramu. Ovog petka pišem, evo juče sam, noće sam završio tekst, pišem o spomeniku Karađorđu koji je bio na Kalemegdanu samo 3 godine i koji je izazvao velike polemike u srpskom društvu i za koga su Srbi jedva dočekali da ga Austrijanci sruše, da ga nikad više ne naprave. Inače, to je ona kompozicija koja je postavlja 1913. godine na mesto gde je sada spomenik zahvalnosti Francuskoj. Tu je bio spomenik Karađorđu. Evo, juče je bila kod nas ovde književnica koja se bavi fotografijom i ide po raznim institucijama i traži zaboravljene spomenike. I našla je spomenik zajednički pomirenje Karađorđa i knjeza Miloša. Taj spomenik je, dobit ćeš sve informacije, nalazi se u jednoj instituciji našoj. Da, kao bista i spomenik. Kao pomirenje. I taj spomenik je bio u Beogradu 1904. posle dolaska kralja Petra na presto i bio je izložen u Beogradu na ulici do 1926. Onda je skinut i gurnut u podrum. I niko nije znao. To je čuveni spomenik vajara Đoke Jovanović. I taj oboj pomirenja bi trebalo da se negde izloži. Jer pomirimo dve strane srpske istorije. Ja sam našao iz kompozicije te Karađorđa, deo kompozicije, skulpturu Filipa Višnjića, slepog uslara u stvari. Pošto ta kompozicija je izgledala tako što je to bila jedna stena na kojoj stoji Karađorđe, a onda ispod toga jedna žena koja mu dodaje dete, zatim vila sa, tako se država sad prikazuje u obliku žene sa zastavom, znači vila sa zastavom, vojnik koji je iz Prvog svjetskog ustanka i tu je bio i slepi guslar koji ide za njima. Od tog uništenog spomenika koji su 1916. uništili Austrijanci, ostaje samo taj sačuvana skulptura guslara. Tako da ćemo mi narednih meseci da postavimo na Kalemegdanu tu skulpturu guslara i da na taj način sačuvamo sećanje i na taj spomenik. Ko zna koliko postoji zaboravljenih spomenika u nekim depojima, u podrumima. Meni je to zanimljiva priča, to ćemo sigurno, ja bih volio da vas povijete sa njom, sigurno ćemo nešto uraditi, jer ima mnogo, tako i naravno. Veliki broj tih bista koje su ostale negde. I imamo od Đoke Jovanovića da je postavljeno negde bistu, to je zaista sjajno, to bi bilo, to je fantastično. Ima mnogo naših umetnika koji su radili dobro dela, koji se čuvaju po depojima, slaži se. Recimo, sada će Narodni muzej, bio sam pre neki dan u Narodnom muzeju, pa smo se dogovarali, imati izložu Mestrovićeve skulpture iz Vidovdanskog ciklusa. To je ono što ono je skulptura koju je on spremao za Vidovdanski hram. Recimo, kad uđete u Narodni muzej, s leve i desne strane, ima to ne karijatide. Karijatide su sve iz tog Vidovdanskog cikla. Ali ima još skulptura koja se nalaze u depojima Narodnog muzeja. I oni će napraviti jednu izložbu da će izložiti sve Maštrovićeve te skulpture iz Vidovdanskog ciklusa, što je jako lepo, jer ih imamo puno u Narodnom muzeju. I ta priča o Vidovdanskom hramu je vrlo zanimljiva. To bi trebao da bude hram ujedinjenja Jugoslovenstva. Treba da bude na neki način da predstavlja tu zvaničnu ideologiju kralja Aleksandra, jedno narod, tri plemena. Ali je vrlo, vrlo zanimljiva i Meštrović je zaista puno radio na tom.
mada njegova ideja o Vidovdanskom hramu nastala još pre Prvog svjetskog rata. 1911. na svjetskoj izložbi. Da, na svjetskoj izložbi, tako je. Hvala puno. Dakle, knjiga o Beogradu ne služi baš za paljenje. Iako, ako slušate Đilasa, iako nije krivično delo, ipak ne bi trebale knjige da gore u Beogradu, nego nek se čitaju. Za Dragana Đilasa, Jugoslava Ćosića, nije krivično delo zapaliti knjigu. Za njih je krivično delo čitati knjigu, očigledno. Očigledno. Znači, meni robija ne gine. Uh, i to stogodišnja i na naslednike. Hvala. Hvala najlepše.